Vamos. Смотри. Мерда. Арда Хермо. Чё, что? Чё, кипок, что? Модификиме, Джона. Сега бо моторы, тащишь? Кто это треда? Ой, то сега бо моторы. Чё, кипок, что тут? Штрам, мол. У, а мами так, я. Си па дугат. По кой мордек? Чё, мол. Эй, пойдем, а смотри, ветай. Треган не джамо, чекано. Чекано, треган, мрамје, као бо кај клјоди. Па. По. Сиш кај? Мир, ма, мир, ја што бух ноќ, ме. Па прча, псе бони? Па, бони пр 18 ветор. Ова? По, као фир тон клјоса. Тон клјоса ја ништа? Тон вид ве годер, по. Ала тон вид ве годер, да? Ала клјоса ја он. А пи ве джо? Ја кам зијетен. По бора, иште тоа? Па, ма, иште бо. Ај клјоди ма бора, сти, че си дугат. Псе ма, ча? Не, тук, цуй ме те, бойте ме чеш си, си ме ген. Клоди? Па, са фоткат ма бор Клоди. Он па, кам партитури ме дас, он те шти, шкрови не поезија, не ли? Да шкрови. А не джо, чо бан тон дине дич? Пури ме нај. Чарен не ме да не бор, кур де шиош му дук си ла джаве ма нај? Ай, мир. Мир ма, мир. Ми фейм нук дук да си е вардет, па теш. Хајде бор кан боче кан бота по сајо не джо. Ча ма сумо бу дери кул ме сајо не джо. Ки тој те дјори сигна бос клос. Котар. Си унгу ју. Си ома има намрин. Си... Јет мир моле? Јет мир моле. Джаш жет кал нати мир моле. Па мир моле, ај ко мор пету се, ко рогулу го да пун. Ча ме са дукет пету с кој кан пун? Ја ма, свар ман, ја. Ведам сарин тан дитен флосин кот пр канонин.